meni je čast i Slavici da vas ugostimo i da pokrenemo malo pitanje muzeja po Beogradu koji prosto ne funkcionišu. Ovo je neki naš mali lični doprinos kulturi. Pa evo ću se zahvaliti domaćima u univerzitetskoj biblioteci, pošto nam je izašlo u susret da realizujemo ovu našu ideju. I naravno da se zahvalim Nataši koja je ceo ovaj organizovala program i kao umetnik kolega dala nam neke ideje kako da uobličimo postavku. I da se zahvalim na saradnji Jeleni, koleginici. Ja Slavici. Koja je možda se najviše potrudila da ovo večer bude ovako prijatno i lepa atmosfera, tako da eto, pozivam vas da uživate.